Da vas pozdravim iz tog Odbojkaškog saveza Nišavskog okruga, da vam čestitam novogodišnje praznike i Božićnje koje prestoje i da vam čestitam ovaj vaš jubilej 20 godina postojanja i rada kluba. To nije mali period. Ja sam u jednom periodu učestvovao u razvoju odbojkaškog sporta u Pirotu, kada je klub startovao pod nekim drugim imenom, ali to sam nebitno važno da ste vi 20 godina već u ovom našem divnom sportu. Prvu loptu na ovim našim prostorima donio Amerikanac William Morgan 1895. godine, a naše je i vaše i naravno ovih mladih ljudi koji ulaze u salu svako veče ili 3-4 puta nedeljno, već kako ste organizovani, da je sačuvamo, da je ne zaboravimo i da nam ne dozvolimo da nas neki drugi sportovi koji su konkurentni od nas nadmaše. Ali naša muška odbojka ima problema ne samo u Pirotu, nego i u Nišu i u celoj Srbiji. Zato i Odbojkaški savez Srbije, čiji sam ja član Skupštine, radi intenzivno na omasovljenju muške odbojke. To zna Dragan, kako ga je kolega Siniša predstavio malo pre. Ja Dragan ovom prilikom posebno pozdravljam, koji i pored toga što je, kažemo, odbojka muška u ovakvoj staciji, bori se i zajedno s predsednikom Slađanom i sa svima vama zajedno da ne izgubite konce i niti odbojkaškog sporta muškog u Pirotu. Lako je sa devojčicama i sa ženskom populacijom, jer mnogo ženske dece hoće da se bavi odbojkom, zato je naša Srbija dvostruki uzastopni svetski šampion. Ali savez, kaže vam, čini napore da i muška odbojka ne izgubi kompas i ne izgubi korake sa ženskom i zato postoji jedna akcija Savez za moj prvi smeč, gde Savez finansira i rad trenera i plaća salu i za svakog onog i pojedinca i kolektiv koji okupi određeni broj dece. Da vas ja dalje ne zadržavam, eto, bilo mi zadovoljstvo da vas pozdravim i zadovoljstvo sam se večeras ovde sa vama. Mi kao Odbojkaški savez Nišavskog okruga pomoći ćemo i upravni odbor i igrače i klub s naše strane da bar nešto, koliko i mi nismo mnogo mogućnosti, ali mi zavisimo od mnogo toga, ali da odbojka muška, pogotovo se u Pirotu, igra i dalje i da nema ovaj, što bi se reklo, nazad. Pozdravljam vam još jednom i želim vam nove uspjehe.